Kalendarski leto je prošlo, ali turistička sezona na Kopaoniku ne jenjava. Zbog promenjivog vremena trenutno je manje gostiju nego do pre nekoliko dana, ali su do nedelje letnji sadržaji u funkciji, rekli su nam u Ski centru Kopaonik, gde počinju pripreme za zimsku sezonu. Dobro je svima poznato da je jedna od najskupljih planina, ali ujedno i najatraktivnijih Kopaonik. Međutim, već sada mnogi rezervišu smeštaj za zimsku sezonu. Što se letnje tiče, bila je jedna od najuspešnijih do sada. Naravno, dosta hotela će raditi do početka zimske sezone. Zavisi se od vremena. Ako bude lepog vremena, ima dosta sadržaja koje se mogu sprovoditi na Kopaoniku i van letnjih sadržaja skijališta Srbije. Kako su neke procene? Koliko je gostiju bilo ovde tokom leta? Tokom leta posećenost je bila u nekom periodu 4 puta više nego u odnosu na prethodnu godinu, tako da slobodno možemo reći da u jednom trenutku je bilo oko 10.000 gostiju. Nikad više nismo imali posetilaca nego ove sezone. Ski centar je radio punim kapacitetom cijele letne sezone. Ski centar Kopaonik uveliko se sprema za zimu. Letna sezona traje još par dana do nedelje, bit će zatvorena. Vršimo pripreme za narednu nastupajuću zimsku sezonu, remont i servisni radovi su u toku, radimo tri nove staze koje su pri kraju, bit će gotove za recimo 15 dana, izgradnja gondola Brzeća Kopaonik koja se radi, gde izvođači radova i mi kao skijališta uložemo dosta napora kako bi ona bila što pre završena. U turističkom centru Sunčani vrhovi na Kopaoniku, kako ističu hotelijeri, bit će i jesenje sezone. Zbog epidemije prošlog leta na ovoj planini nije bilo stranih turista, ali za narednu zimsku sezonu postoji veliko interesovanje gostiju iz inostranstva.